počeo je velikogospojinski post, a u narednim danima očekuju nas i letnje vrele temperature. Kako tokom posta ostati zdrav i kakvu hranu u tom slučaju treba jesti, to pitam nutricionistkinju Branku Mirković. Dobrodošli u 150 minuta. Hvala. Šta je evo da kažemo najbolje da jedemo, šta da izbegavamo u ove naredne dve nedelje? Pa treba koristiti ovo vreme i jesti sveže voće i povrće, ali pošto nam treba malo ugljenih hidrata i malo neke masnije energije, ja bih preporučila da recimo krene se doručak sa, znači pojedemo neku bananu, možemo da jedemo sa orasima, sa bademima, možemo naravno i neke žitarice. Često izbegavamo, ali to je jako dobro da napravimo, da oborimo pšenicu pa samo da dodamo tu, ali možemo i neke druge žitarice. Znači, malo ugljenih hidrata dodati u to, to je izvanredno. I naravno, voće i povrće koje sada je fantastično. Sad sveta, ima dosta sezonskog tog voća i povrća. Pa ajde da kažem, možemo na taj način da doknadimo i tečnost, a i da unesemo dovoljno tih nekih hranjivih nutritijenata. E sad, ovo važi za jedan, dakle, ovaj velikogospodinski poz, jedan od, ajde da kažem, najstrožijih postova iza božićnog, u smislu toga da se dosta dana, onaj ko hoće baš da praktikuje onako kako se to inače radi, da je post uglavnom na vodi. Na vodi samo subotom, samo nedeljom, znači malo ulja i vina. Međutim, da vam kažem, leto je apsolutno ove vrućine, sve nam ide na ruku i možemo veoma lako i jednostavno da se posvetimo i postu, ali da uradimo i nešto dobro za naše zdravlje. Tu je pitanje ravnoteže i balansa, ali toliko ima povrća, zato je i lakše od božićnog, jer imamo mnogo povrća i voća. Znači, veoma jednostavno možemo da unosimo hranu koja je zdrava, dobra i koja će nam pomoći da smanjimo temperaturu tela. Dobro, ovo je letnje vrućenje, pa može u većini prija, da kažem, laganija hrana u tom smislu. Ali gde ono da ne pogrešimo, da tako kažemo, da napravimo taj pravi balans? Znači da ima dovoljni voće i da ima povrća. Da ima povrća i naravno, da vam kažem, pošto se izbacuje masnoće, međutim, treba da znamo da badem i oras i lešnici imaju svoju prirodnu masnoću, pa ako ih dodamo u neku hranu, znači mi dobijemo najkvalitetniju biljnu masnoću. Neko čak i ako voli avokado može da doda. Ugljeni hidrati treba uglavnom da se unose kroz, možemo kukuruz recimo da obarimo, to je odlično. Znate, obariti kukuruz, dodati malo obarenog graška ili napraviti salatu preko koje ćemo da stavimo pasulj obaren i naravno tako izbalansiran obrok. Što je ono što nikako ne možemo raditi? Naprimjer, ne smemo u stvari da radimo u slučaju da jedemo samo voće. Da li od toga može na kraju dana skoči šećer? To se ne preporučuje, da vam kažem, evo sad ste imali onu influencerku koja je umrla, znači bila je fruktorijanac. Treba voditi računa, ne možemo ni svi da podnesemo potpuno svežu hranu. Znači, hranu treba na određen način termički obraditi, može na pari, može na vodi, mogu da se skuvaju čorbe. Nekome prija da je hrana malo obrađena, znate, tako da ne treba ni insistirati na tome da baš u ovaj post uđemo sa kompletno svežom hranom. Kompletno svežom hranom? Neobrađena, termički neobrađena. Navikli da postimo na vodi. Da. U tom smislu. E sad, dozvoljena riba sad tokom ovog posta? Nije riba? Ne. Samo imamo ulje i vino, ali da vam kažem, on kratko traje i potpuno je u redu. Znači, za taj period možemo mnogo dobrih stvari da uradimo za svoje telo, da ga potpuno izbalansiramo, pročistimo od određenih stvari. Znači, može. Kako se detoksikuje organizam baš na ovaj način? Pa možete da pravite razne, znači, smutije od voća i povrća, možete da ga unosite ovako da žvaćete, ali u svakom slučaju, znači, treba praviti balans, odnosno balans je uvek u tom smislu da imamo jezgrovito. Na kraju da vam kažem, ako nemate puno vremena pa i da uzmete par urmi, vi ste rešili problem, znači uneli ste sve što treba. Aha, znači u tom smislu onda nema bojazni da će nam padne imunitet. Ne, ne, pa neće, znate šta, jedna urma može da vam zaista izbalansira šećer u toku dana. Ne treba jesti više, ali pojesti jednu urmu, pojesti pola banane, znači apsolutno. Samo ne treba pretjerati u obroku. Znači, tu je najvažnije pomalo jesti u toku dana. Ako pretjeramo u količini unosa voća, povrća ili bilo čega, ni to ne valja, onda možemo da očekujemo disproporciju, odnosno pad i skok glukoze koji se osjeća kao neprijatnost. Ali ako jedemo stalno pomalo, na kraju da vam kažem, ovaj post dozvoljava da vi stalno malo grickate, nije u sukobu, jer hrana se brzo stvari, znate, i onda je organizam potpuno spreman za novi unos hrane. Jedemo u stvari češće pomanje. Češće pomanje. Da li biste ovakvu vrstu posta preporučili za decu?
Zavisi, znači, deca, kog su uzrasta, kraći možda neki post, ali ne izuzetno mala. Ne bi ni bolesnim, ni trudnicama. Ljudi koji su hronično bolesni isto treba da odustanu od toga, možda 2-3 dana. Ali zdravi mladi ljudi i oni koji su zdravi, zaista bi trebalo, nećemo ulaziti u duhovne razloge, ali ćemo ući u tome da takva hrana smiruje, otklanja stres, znači puno dobrih stvari radi na psihofizičkom nivou. Da li je, znači ovo sad kako ste objasnili, s jedne strane imamo te mahunarke, imamo te žitarice i unosimo i te neke zdrave masti i tako se uspostavlja balans. Znači nema potrebe za nekim dodatnim suplementima? Ne, nema potrebe. Možete da pravite recimo kašu pa da dodate kakao, znači da dodate mleven orah, lešenih, badem u tu neku kašu, izrendanu jabuku. Znači, apsolutno možete da uravnotežite. Ako unesete kakao, prirodni organski kakao, uneli ste magnezijum, recimo, u dovoljnoj količini. Tako da, apsolutno ne može ništa se desiti za nekih 14 dana, ali naravno treba voditi računa i ne jesti neke stvari. Znate, ljudi se opredele pa jedu samo jednu stvar, kao ili jedu samo hleb ili nešto. Zamenite žitaricama, zamenite, kažem vam, kukuruz, nešto izbegavamo, volimo samo kad je neka pita broj i tako dalje. A soja? Soja je potpuno u redu, ali ona, znate kako na našem tržištu se teže nađe ona koja nije genetski modifikovana, pa zbog toga se... Da li nama znači to kada uđemo u prodavnicu zdrave hrane i tražimo da nam pokažu odakle kako izgleda to pakovanje i ako je tu naglašeno da nije genetski modifikovana, da li nam je to garant? Pa znate kako, treba birati prodavnice, treba birati prodavca zdrave hrane. Kome ćete da verujete? Ja sam otkrila jednu čarobnu prodavnicu, nećemo ih reklamirati, ali su fantastični. Imaju više vrsta zdrave hrane. Znači, malo se potrudite, nađite na tržištu i verujte mi, otkrićete puno čarolije. Imate putera, recimo, od kikirikija, to svi znamo, ali imamo putera od oraha, lešnika, badema, pa može da bude neka užina, znači, seckana jabuka, pa da se namaže sa tim, ili banana sa tim, tako da možemo da uživamo u ovom postu na pravi način. Može, ali ovo što ste rekli, eto kome ne biste preporučili, i samim tim da ako ulazim u domen to nekog duhovnog pitanja, isto tako znamo da ukoliko duhovnik dozvoli, mi možemo da postimo, a da to ne mora da bude ovako strog post, da se poštuju sva ova pravila. Znači, možemo postiti, ali da uključimo recimo ribu. Dobijemo blagoslov, znate, mislim, kod mene dolaze i sveštenici da skidaju kilograme, da, i oni koji treba se zamonaši i monasi. Ja sam čula da oni dobijaju blagoslova koji imaju zdravstvenih problema. Čak mi je jedan mladi monah rekao, ne pišite to sve, znači starešina će da blagosilja jelovnik i kaže može tako. Dobro, možete se dobiti blagoslova u smislu ribe, evo, na primjer. Šta biste onda preporučili? Koju ribu? Pa morsku ribu, znate kako, škarpina se recimo ne tovi, pa onda bi preporučila škarpinu ili neke veće divlje komade. Izbegnite konzerve, konzerve su pune gvožđa i tako dalje, ali imamo jednu ribu koja je izvanredna, a ne košta mnogo, a to su one sardele i papaline. Znači možete slobodno da ih stavite u rernu, da ih ispečete. A zar nisu one jednako slane? Ne, one slane, imate svež. Ali mislila sam inćune. Pa da, imate, ali imate i sveže. Jasno, jasno. Da, tako da možete lepo to da primenite. To je uvek ulov uz ono drugo, a znači ne tovi se, niska cena, vrlo ukusne. I rekao se svešna lica vam dolaze da skidaju kilograma. Da, da. Jel su ih nabacili tokom posta ili... Znate kako oni meni kažu, došla sam, kaže, da se ispovedim, ja kažem, nemojte, molim vas, kaže, ovo je, kaže, post, ali, kaže, ja pričam o tome, kaže, ovo je blagougođe, znate, kaže, blagougodno. Da, blagougodno. I onda tako, naravno i oni greši, naravno ljudski je grešiti, ali, znate kako, ko uspe da savlada, da ima kontrolu nad svojim apetitom i na tim nekim iskakanjima, on dobija mnogo i u stvarnom životu. I svako svašta na lice će reći da sam post po sebi nije samo fizički post u smislu taj telesni, nego i onaj mentalni. Ali hvala vam to što ste danas podelili, dali neke smernice vezane za sam post i za tu balansiranu ishranu i tokom posta u smislu detoksikacije organizma. Hvala još jednom najlepšem. Hvala i vama.